E, Marko Đurić, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, sad ćemo proveriti da li možemo da ga potpišemo i kao budućeg potpredsednika Srpske napredne stranke, da li možemo već sada da potvrdimo ova Marijina saznanja ili da sačekamo ipak završetak izborne skupštine? O tome će, o kadrovskim rešenjima odlučit će delegati Skupštine Srpske napredne stranke danas. Mi smo i juče na predsedništvu razgovarali o tome, dakle o tome ko će biti naši kandidati, a javnost će o tome biti obaveštena odmah po završetku naše skupštine. Da, izvesno je da će promjena biti, promjene su najavljivane i lider stranke ih je najavio. Zašto su one potrebne ili zašto su dobre za Srpsku naprednu stranku? Pa danas će Beograd biti domaćin skupštine naše stranke i danas ćemo imati priliku da vidimo nešto što nikada do sada ni kod jedne velike stranke u Srbiji nismo imali priliku da vidimo, a to je da se stranka na vrhuncu svoje moći, na vrhuncu podrške i uticaja menja zato da bi mogla da nastavi da bude onako efikasan motor promjena u zemlji kao što to članstvo i građani očekuju. Dakle, Srpska napredna stranka se na ovom kongresu, na ovoj skupštini osvežava, priprema za ozbiljne i teške zadatke. Oni koji su se lavovski borili do sada na važnim funkcijama nastavit će da se bore u stranci. Pokazujemo da kod nas u stranci niko nije zalepljen za fotelju i pokazujemo da smo dosledni u borbi za promjene. Ono što je najavljeno, što je gotovo izvesno, je da će u buduće biti, da tako kažem, razdvojene državne od stranačkih funkcija, da oni koji budu imali visoke stranačke funkcije neće moći da budu ministri ili visoki državni funkcioneri. Kako vi ocenjujete takvu ideju i da li se članovi predsjedništva sa tim slažu? Mislim da je to takođe veoma važna ideja i mislim da mi nemamo pravo da zaboravimo da danas u Srbiji o promenama govore stranke koje su Srbijom već upravljale od 2000. do 2012. godine, pa umalo od Srbije ništa nije ostalo. A jedino što se promenilo, promenilo se stanje u njihovim novčanicima i džepovima. Za razliku od njih, Srpska napredna stranka u zemlji sprovodi prave promene i u samoj stranci neprekidno sprovodi promene zato da bi nastavila autentično da predstavlja građane, zato da bi mogla da iznese zadatak promena zbog kojih je i formirana 2008. godine. O tim promjenama ćemo slušati danas tokom dana. Da se vratimo na onu temu koju sam i najavila. Dakle, bili ste prethodna dva dana u Briselu na nastavku razgovora sa delegacijom Prištine. Kako ste rekli, otišli ste da postavite teška pitanja. Jeste li dobili odgovore na ta teška pitanja? Zašto se kasni sa formiranjem zajednice srpskih opština pre svega? Pa da se malo našalim, izgleda da su pitanja bila suviše teška, pošto su odgovori uglavnom izvrdavani. Dakle, kada smo razgovarali sa predstavnicima evropskih institucija, dobili smo njihovu nesumnjivu posvećenost, potvrdu posvećenosti tome da se sprovodi i dogovor o zajednici srpskih opština i svi ostali dogovori. Od predstavnika Prištine čuli smo i na sastancima uslovljavanja koje nemaju veze sa bilo kojim potpisanim dogovorima. A kako posrednici, kako Brisel reaguje na to kada Edita Tahiri ponovo kaže nećemo formirati zajednicu srpskih opština dok se ne ukinu paralelne institucije, ili kada postavljaju neke druge uslove ili kažu da će biti formirano isključivo po kosovskim zakonima, odnosno po odluci Ustavnog suda Kosova? Pa oni uglavnom onda na sastanku onako diplomatski skrenu pažnju, nije baš posebno dobro, posebno korisno kada govorite o stvarima koje nisu nigde dogovorene i kada na pogrešan način interpretirate sadržinu sporazuma, ali otprilike tu se stvar završava. Ono što je za nas važno, to je, dakle, način i pristup Srbije ovim razgovorima je pozitivno ocenjen od strane evropskih predstavnika. Ni od jednog od naših ciljeva, kada je reč i o formiranju zajednice srpskih opština i svega drugoga, nikada nećemo odustati, nastavit ćemo da se za to borimo. I mogu da kažem da mislim da u ovom trenutku imamo značajnu podršku čak i onog dela međunarodne zajednice koji priznaje i zalaže se za jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova, da se u dogledno vreme ti ciljevi ostvare. Naravno, ni meni se ne sviđa, kao i svim našim ljudima na Kosovu i Metohiji, koliko oni sve to odugovlače, koliko oni pokušavaju da to ometu. Međutim, ja sam uveren u to da nema drugog puta, osim onog puta koji vodi, dakle, za Prištinu preko dogovora sa Beogradom u normalne odnose. Imali rešenja za građane Kosova koji imaju biometrijske pasoše koje nije izdala kosovska vlast, odnosno da li će i za njih važiti vizna liberalizacija koja se
prema Kosovu? Za tu temu smo, oko te teme smo bili posebno oštri i posebno decidni u razgovoru, posebno zato što nam je i predsednik vlade stavio u zadatak da to pitanje hitno rešimo. Ono što mogu da kažem jeste da smo mi predočili evropskim zvaničnicima da je neprihvatljivo da naši ljudi sa Kosova i Metohije teže ulaze u zemlje Evropske unije sa zvaničnim biometrijskim pasošima Republike Srbije nego ljudi koji na naš kontinent dolaze bez jedne jedine putne isprave i složit ćete se da u tome nema nikakve logike. Naši sagovornici prihvataju da to nema nikakve logike, a prihvataju i da nastavimo da razgovaramo o tome kako da za to na tehničkom nivou bude pronađeno rešenje. Tako da ja sam, dakle, umereni optimista da to svakako može da se već na neki kraći rok reši. Šta znači kraći rok ili kada ćete ponovo razgovarati o tome, možda je to? Nažalost, ne zavisi od vlade Srbije i ne zavisi od nas režim prijema u te države. Ali mi ćemo nastaviti da činimo sve što je moguće, da objasnimo i da pokažemo zašto naše građane ne treba na taj način, rekao bih, ponižavati i diskriminisati, a u krajnjoj liniji svakako ćemo naći administrativno rešenje da to pitanje rešimo. Dakle, sasvim je sigurno, i to mogu da kažem, preuzmem i odgovornost ako hoćete pred građanima, dakle, sasvim je sigurno da nećemo ostaviti naše građane na Kosovu i Metohiji bez važećih dokumenata Republike Srbije sa kojima mogu bez viza da putuju u Evropsku uniju. Najlepša vam hvala što ste bili gost Dnevnika.